još samo kad ne bi kasnili, bilo bi super. Ma ne kasnim ja, nego ti žuriš. Pa žurim normalno, svirkaj sutra. Poštovana publiko, dobrodošli na svirku benda Prijatelji. Svi se ljute kad to radim, a šta ću kad volim? Njam, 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 njam. Kada mama tortu spremite, ne mogu. Joj, izvinite. Šta je bilo, Lola? Ne znam. Da znam šta je bilo, ne bi ni bilo. Dlanovi su mi klizavi, srce mi lupa kao preskontrolni iz matematike, a stomak mi se prevrće kao na ringišpilu. Ma nije to ništa, samo imaš tremu. Svi imaju tremu kad nastupaju. Tremu? Neće moći. Tako je. Da ne bi imala tremu, moraš da budeš sigurna u svoj glas. A najbolje za glasne žice je živo jaje. Moraš da budeš borbena, shvataš? Neće ta trema da uplaši tebe, nego ćeš ti nju, razumeš? Ne razumem. Ovako, zamisli da je ovo trema, a sad je uplaši. Tata, to nije trema, nego zverko. Pa da, trema je u stvari bezazlena, kao zverko. Hajde, pokaži zube, uplaši tremu, sad. Pu! Odlično, to je bilo dobro plašenje. I kako se sad osjećaš? Isto. Kako da nemam tremu? Evo nekih načina kako da prevaziđete tremu. Šta radiš to? Moram nekako da se otarasim ove treme, inače ništa od svirke. Razumeš? Ja uopšte ne razumem šta ti je ta tvoja krema, šema, trema. Kad pevaš ko Slavuj. Od svih ljudi koje poznajem, a čula sam kako pevaju, ti pevaš najlepše. Mila, hvala ti. Nema na čemu, pa stvarno lepo Slavuj! Pa ne kaže se uzalud. Peva kao Slavuj. Slavuj je rešenje. Šta? Pa kakve se to veze ima? Pošandrcala. La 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 la. Bravo! Bravo! Čast mi je, mlada damo. Ja sam Slavuj Slaviša. Ja sam devojčica Lola i imam jedan problem. Problem? O, pa to je tako problematično. Mogu li da pomognem? Nadam se. Vidite, ja imam bend sa svojim drugarima i sestrom Milom. Vredno vežbamo pesme na probama u garaži naše kuće i dobro zvuče. Ali kad stanem pred publiku, ja se smrznem. Jesi li probala da se toplije obučeš? Tako me uhvati trema i ne mogu ni da guknem. Ah, trema. Probala sam sve, čak i da pijem živo jaje. Jaje? Nije valjda Slavujevo? Ne, kokošije. A, onda u redu. Nastavi. Kako to vama uspeva? Vi svake večeri pevate u ovom parku i dobijete aplauz snažan kao pljusak. Aha, rešenje nije lako, ali je jednostavno. Kada pevaš, moraš da slušaš muziku i misliš na reči, a ne da osluškuješ publiku i misliš na tremu. Razumeš?
jednostavno. A o čemu peva tvoja pesma? O kolačima. Obožavam da jedem kolače. Pa to je barem lako. Ja obožavam da jedem crviće. Jak. I ja kada pevam o crvićima, ja uživam i sladim se kao da ih upravo jedem. Razumeš? Kao da ih baš sad jedem. I tako je najzad Lola uspjela da pobedi tremu. Poštovana publiko, dobrodošli na svirku